Pevačica Tanja Savić javnosti je pokazala novog partnera Muhameda Mukija Bešića, a kako domaći mediji prenose, njih dvoje su se u tajnosti verili. Uvek sebi možeš da daš novi početak, jer nikada nije kasno da budeš ono što želiš. Ljubav, hrabrost. Jeste li ikad zastali i pomislili, vau, za ovo sam se molila, a sada je tu i dešava mi se, napisala je Tanja u opisu fotografija na kojima se nalazi sa Bešićem. Iako se mjesecima šuškalo da je 11 godina mlađi Muhamed osvojio njeno srce, što i sama pevačica potvrdila u martu, kada je priznala da je zaljubljena, ona ipak nije željela da otkrije njegov identitet, sve do sada. Kako pišu domaći mediji, od izvora bliskom pevačici, Tanja se na ovaj korak odlučila jer ju je Muhamed zaprosio na romantičnoj večeri u Egiptu, gdje se trenutno nalaze na odmoru sa njenom decom. Ona je odmah rekla da mladom pilotu, iako se i dalje nije zvanično razvela od bivšeg supruga Dušana Jovančevića. Tanja već nekoliko dana uživa na odmoru u Egiptu. Tamo je otišla sa dečkom i decom nakon naporne letnje sezone. Ona i Muhamed su u vezi od početka godine. Bilo je tu i raskida, jer su se i njegovi i njeni roditelji protivili vezi zbog razlike u godinama i zbog toga što su druge veroispovesti. To posebno smeta Tanjinoj majci Živani, koja za njega ne želi ni da čuje. Nju to više ne brine, jer je sigurna u svoju ljubav, a posebno je drago što su ga njena deca prihvatila. Svi se odlično slažu, priča izvor, pa otkriva detalje romantične veritbe u restoranu luksuznog rizorta. Muhamed je odlučio da jedne večeri iznenadi pevačicu i da je zaprosi baš tu u Egiptu. Prsten je kupio pred sam polazak iz Beograda i sakrio ga u kofer među svoje stvari. Zaprosio ju je na romantičnoj večeri. Tanja se oduševila i odmah je rekla da pristaje. Problem je samo što je ona još uvek zvanično udata za Dušana, koji joj neće tako lako dati razvod. To je sigurno. Kada to bude rešila, odmah će se udati za Muhameda. U to nema sumnje. Fotografija koju je objavila na Instagramu nastala je baš to veče nakon prositbe. Ako malo bolje pogledate, vidjet ćete dijamantski prsten na njenoj ruci. Bila je sva u belom, baš je sijala. U dogovoru sa njim rešila je da konačno prizna da su u vezi i da se ne kriju, jer će uskoro i zvanično postati muž i žena. Završava izvor za domaće medije.